Srđanu Bakiću. Srđana Bakića predstavljamo javnosti, koga još ne zna, jedan mladi talenat. Opet harmonika, nešto o čemu smo pričali malo pre sa Srđanom i mnogo starijim kolegama, pretpostavljam i uzorima na neki način. Još jednom smo opovrgli teoriju da je harmonika narodni instrument, kao što smo rekli, i za frulu, i za violinu, harmoniku, recimo, Francuzi koriste mnogo u svojim šansonama, šansone zaista ne bi mogle da žive bez harmonike, a sudeći po ovom tročetvoročetvrtinskom taktu, ovo svakako nije bila narodna muzika. Da, tako. Ovo je jedan vid klasike, jedna solistička muzika, to je bila jedna mazurka od Maručelija. Ja volim da sviram klasiku pored narodne muzike i mislim da je jedan pravi muzičar. Treba da svira sve žanrove muzike, znači pored narodne klasiku, džez. Da. Mi smo jednog mladog majstora ostavili namerno baš za kraj emisije Pozdrav iz Beograda, koju smo što se muzičkog i kulturnog dela tiče posvetili upravo virtuozima i velikim majstrima naše muzike koji su se prošuli i u svetu. Ti si učenik jednog zaista sjajnog profesora kojeg smo mi večeras videli na jednom snimku. Ja sam bio učenik pokojnog Čika Mije Krnjevca. Učio sam 5 godina kod njega i mislim da je on bio jedan pravi, onako pravi muzičar i da Da je on živ, on bi još dao neka svoja dela, ima dosta nota od njega, znači ostaje nešto iza sebe i bio jedan pravi veliki muzičar. Da, kažem samo jednu stvar za kraj, koliko imaš godina? Imam 16 godina. 16 godina. Kaži, molim te, nešto svojim vršnjacima upravo u vezi sa harmonikom i objasnim da ne mora samo narodna muzika se svira na harmoniku. Pa da, ne mora samo narodna muzika, znači ko voli klasiku može svira klasiku, ko voli narodnu, ali postoje jedne tri stvari, važe tri stvari kod harmonike, znači samo rad. Da, i treba još ponešto uraditi i na popularizaciji ove vrste. Dobro, normalno. Sigurno. Da. Hvala ti, Srđane, što si bio naš gost. Hvala i vama. Dugo smo već zajedno, tu poštovani gledalci. Pozdravljamo vas do narednog ponedeljka. Bila ovo emisija Pozdrav iz Beograda, koja vas očekuje ponovo za 7 dana.